Najbolji mladi matematičar svih vremena Theodor von Burg ulazi sa osmehom. Donijte vi svi, donijte svi, da se ne izvajete. Jedna zlatna, dve srebrne i jedna bronzana medalja, kao i dve pohvale sa 53. matematičke olimpijade održane u Argentini, podstrek su im da napreduju dalje. Dva dana su po 4,5 sata rešavali 6 zadataka iz matematike. Najbolji među njima i svojim vršnjacima u svetu razmišlja o odmoru, ali tokom leta planira pre svega da radi. Prazno sada ima, treba da položim vožnju, da ja učim vaš nemački, malo se pripremam za Oxford. Možda je da odem neki odmor zapravo. Da, tako nešto najbolje, da. A matematika? Pa da, planiram da se pripremim za Oxford. To podrazumava malo učenje matematike. Mladi matematičari su zadovoljni, ali ne iznenađeni postignutim rezultatom. Od zadataka koje su rešavali, daleko više ih zbunjuje reakcija okruženja. Svakako mi znači što toliko ljudi pridaju značaj tome. I ono šta znam, i dalje sam još malo umoran da je bio potpuno svesan toga šta se dešava i tako to. Ali zaslužili ste sve ovo? Pa, ne bi se bude neskoro, ali ja mislim iz ostale da, onako ja. Veliki je to bio rad i sve to. Pripreme za samu olimpijadu, kako su, mislim, koliko se spremaš, kako se spremaš? Pa, uglavnom se spremaju, mislim, u Srbiji, samostalno, ljudi. Imali smo neke pripreme u Vršcu, to nije trajalo dugo, nedelju dana. Doputovali ste noćas, već ste bili kod ministra prosvete, bili ste kod predsednika, sad ćete pred novinare, znači pred kompletnu javnost i tebi kako se to čini? Ja sam, ono, poprilično iznenađen. Pa, učestvovati je prelepo. Prelep osjećaj i da se u drugu zemlju poznaje se nove kulture, novi ljudi. Takmiče se što je najbitnije, a kad se uzme medalje još bolje. To je potvrda znanja, motiv za dalji rad. Šta mi predstoji? Pa prvo idem na matematički turnir grada, letnju konferenciju u Rusiji. Verovatno ću posjetiti letnji kamp u Šapcu, matematike, a ostalo odmor valjda. Iz predsedništva pravo u matematičku gimnaziju, uz čestitke prolaznika, i to peške. Sva četvorica maturanata matematičke gimnazije školovanje nastavljaju u inostranstvu, dvojica ostaju da završe srednju. Na olimpijadi u Argentini ekipno su osvojili odlično 15. mesto od 100 zemalja koliko je učestvovalo. Šesti član matematičke reprezentacije Srbije, Rade Špeger, pravo iz Argentine, otišao je na more.